Kao spuki filmovi meni. Ovo je samo proba kamere. Ovo su prvi kadrovi mene. Valjda ću uspjeti nešto da napravim. Redakcija Balkanike u akciji! Ministar je uveren da će Srbija pokazati da poštuje ustavna načela. Borba za život Brisa Tona u kliničkom centru Srbije trajala je 12 dana. 28-godišnji Francuzu rano jutros naglo su otkazale sve vitalne funkcije organizma, posle čega je preminuo. Ali čoveče bre, oni su ga linčovali. Da li možeš da razumeš toliki bes u ljudima? Uvek između zlog i lošeg, tako biramo predsednike. Zato ljudi odavde beže. Ko su ovi ljudi? Beže da sačuvamo prijatelj. Ti bila ovih dana na protestima? Ne. Što? Nekako mislim da ne mogu ništa time da učine. Mislim da mi je ovde lepo, ne fali mi mnogo stvari. Mislim, ja volim da otputujem često i da lepo da jedem i da se obučem. Što mi desilo sa pasošem? Spojili u jednom Svetom Nikolu i ukidanje vize. Ima ona dobra fora, posle 19. ko poslednji izađe, nek ugasi svetlo. I zato, dragi građani, biometrijski pasoš u ruke i vidimo se negde u Evropi. Sutra Sveti Nikola, zaštitnik putnika, neka nam se srećom. Živeli svima! Ma ne znam, ja sam odustala, izvadila sam sve one dokumente, ali onda sam shvatila da neću nigde da putujem. Mislim, neću uskoro sigurno, nemam para uopšte. Trenutno sam potpuno bez inspiracije i prosto ne znam šta bih s ovim.